odgledali smo poslednji pregled, stigli smo do kviza koje smo najavljivali celu emisiju, pa da pogledamo, tačnije da čujemo da li su naši takmičari tu. Mićo, dobroveče, jel ste tu? Dobroveče, ljepotice, kako ste? Dobro, hvala na pitanju. Vi jeste spremni da pobedimo i večeras? Pa, koliko toliko. Dobro, druga takmičarka je Jelena, ako se ne varam. Jelena, da li ste vi tu? Tu sam. Dobroveče. Dobroveče, vi ćete igrati sa Ivanom, jel se slažete? Dobro, slažem se. I ja predlažem da mi polako krenemo i prvi segment kviza je 3 za 3. Nadamo se da ste pomno pratili preglede dana, ako jeste nećete imati problema da odgovarate na pitanja. Ja predlažem da vi krenete, Jelena je dama, tako da ima prednost. Hajmo, dobroveče Mićo, dobroveče Jelena, ovako sad zvanično. Dobroveče. Prvo pitanje za vas, Jelena, ko je lupao na kapiji dok su zadrugari spavali? Miljana, tačan odgovor, bravo Jelena. Hvala. Mićo, pitanje za vas. Koga je Bora udario u nogu u jeku haosa sa Milicom? Paulu. Koga? Nije tačan odgovor. Paulu. Aha. Ne. Da li vi znate možda, Jelena? Taru, tačan odgovor. Ja. Jelena, koji muški zadrugari su bili gosti u Amidži show? Bora i Kristijan. Bravo, Bora i Kristijan. Mićo, skoncentrišite se. Koje zadrugarke su bile gošće u Amidži show? Kristina. Dobro. Milica. Dobro. Kristina, Milica. Ističe vreme, Mićo. A možete? Ja. Jelena, da li znate vi koje su zadrugarke bile gošće u Amidži show kod Ognjena? Paola, Kristina, Milica i Jelena. Svaka čast. Jelena, tačan odgovor. Još jedan poen za vas. Mićo. Jelena, pitanje... pitanje za vas. Koji par se raspravljao na krevetu u rehabu? Maja i Janjuš. Maja i Janjuš. Svaka čast, Jelena. Mićo, zbog slike sa kojim bivšim zadrugarom su se raspravljali Karić i Jovana? Sa... Ovo što je ispo. Pa je, ali ko? Kako se zove, preziva, šta god? Mićo? Švajcarska nije gledala večeras. Isteklo je vreme, Jelena? Mislim da je Tomović pitanje. I to je tačan odgovor, svaka čast. Da li ste vi to odgovorili na svih 6 pitanja, ako se ne varam? Upravo tako, 6-0 za Jelenu. Jelena definitivno u velikom vođstvu, a mi idemo na sledeću rubriku koja se zove Trivija. Mićo, ne dajte se. Krećemo prvi. Čestitam pobjedniku i puno sreće, puno pozdrava za vas. Ne, Mićo, mi idemo na sledeću rubriku, to je trivija, nije se kviz završio. A, dobro. Da, imate još šans. Mićo, pa nećete valjda tako lako da odustanete. Odustajte, Mićo. Nikako. Nemojte, molim vas, slušajte pitanje, znate sigurno odgovor ako ste pratili prethodne realitije. Koja učesnica Farme je bila kratko voditeljka Zadruge 3? Na početku, Mićo, ko je bio? Vreme je isteklo. Jelena, da li vi znate? Mislim da je Tamara Đurić. Dobro mislite. Čini mi se da malo odjekuje, pa slušajte nas isključivo na slušalicu, utišajte to na televiziji. Okay. Sljedeće pitanje je isto za Jelenu. Koji učesnik je bio pobednik Velikog brata, a takmičio se i u Zadruzi 3? Darko Špejko. Jelena, svaka čast. Mićo, kako se zvala himna Farme 4? Ne. Mićo, doktor. Mićo je juče pobedio, večeras mi je pratio. Jelena... Samo da vidimo, samo sekund da vidimo da li Jelena zna tačan odgovor. Jelena, kako se zvala himna na Farmi 4? Drvnuti na brat.
Svaka čast, Jelena, ja sam oduševljena. Jelena, bravo ti ga bate. Da, bravo ti ga bate, Jelena, tako se zove sa takvim predznanjem. Mićo, izvolite, šta ste hteli reći kratko? Htio sam da kažem, sinoć, kad sam učestvovao, da je po mom mišljenju nekorektno bilo što je Dimitrije isto. Dobro, evo, vi se borite sad za tu pravdu. Imate priliku da bi pozivite. Sam, hvala vam na uključenjima i... Puno sreći i zdravlja. Mićo, mi imamo posle ove rubrike rubriku koja nosi 10 poena, tako da se strpite, možete i da eto, u Dimitrijevu čast da završite ovaj kviz. Jel se slažete? Da. Može, može. Četvrto pitanje za vas. Ko su bili glavni glumci serije Između ljubavi i mržnje na Farmi 1? Na Farmi 1? Da. Ne mogu se sjetiti. Jelena? Mislim da su Maja Nikolić i Topalko. Maja Nikolić i Topalko. Jelena, kako se zove učesnica Farme 5, čiji se tata takmiči u Zadruzi 4? U sad ovoj... Anastasija Budić. Bravo. Dobro. Mićo, kako glasi nadimak pevačice Snežane Mišković koja se takmičila na Farmi 1? Sasana? Nije. Jelena, da li možda vi znate? A Viktor? Viktor je tačan odgovor. Da pogledamo rezultat. Nula. Ja mislim da ni čak sledeći segment ništa ne bi promenio, tako da predlažem da odmah pređemo na Mindfuck pitanje. I ja se slažem, Ana, s tobom. Izvoli. Idemo na Mindfuck. Mićo, ukoliko znate odgovor na ovo pitanje, nosite pobedu. Ukoliko ne, pozdravljamo se sa vama. A pitanje glasi. Kada je počela i kada se završila sa emitovanjem četvrta sezona Velikog brata? Mićo, da li ste tu? Počeli su u septembru, a završili su... Ne, nije tačan odgovor od početka. Ja predlažem da vi sad glasate, ako može, pre nego što se pozdravimo sa vama, za neke od predloga koje smo puštali na početku emisije, ako ste gledali večeras emisije od samog početka. Nisam, došao sam s puta tek u 10 sati. Mićo, onda vas mi pozdravljamo, odmorite se, došli ste s puta, čujemo se nekom drugom prilikom, hvala što nas gledate i nastavite da gledate Red televiziju. Jelena, vi ste pobednica večeras u kvizu. Hvala. Sa vama se čujemo i sutra. Da li ste vi gledali od početka da glasate za neki predlog sa početka emisije? Jesam gledala. Koji predlog je najveći utisak ostavio na vas? Predlog broj 3. Predlog broj 3, Fran i Paula, ako se ne varam. Da. Jel glasate za tu ljubav? Navijate za tu ljubav? Pa da. Pričajte malo sa nama. Ko vam je favorit... Mi se svakako sutra čujemo, ali da li eto imate neke utiske od sinoćne žurke koja se desila u Zadruzi? Pa, moj favorit je istina da vam kažem Matara. Matara? Da. Zanimljivo. Kako komentarišete njen odnos sa Sanjom trenutno? Pa, znači što, ne opravdam neke stvari, ali meni je Matara najiskrenije učesnik u Farma 4. Mislim, i u prethodnom mjestu Farma u Zadruga Mali. Mislim da je ona najiskrenija učestvica. Eto, David se dobro družio sa Matarom. Da li imate možda neko pitanje za našeg gosta pre nego što se pozdravimo sa vama? Za Davida? Da, ne, da. Pozdravljam se, hvala puno, nemam pitanje. Dobro. Pozdravljamo i mi i vas, čujemo se sutra, hvala vam. Daži, hvala, prijetno. Davide, tebe nismo pitali glavno pitanje. Ko je glavno? Ko ti je favorit u Zadruzi 4? Pitali smo, rekao se, nema fore, niko mi se ne zvao. Ja onda nisam bila tu. Niko, stvarno. Ja onda nisam bila tu. Pa nisi bila tu, da. E, ja niko mi se stvarno ne zvao. A ko ti je Anti favorit? Ja smo i to pitali. To nisu. Anti? Svi skoro. 99%. Niko nema onako da iskoče, da je upečatljiv lig. Taj mali Fran je bio, ali nešto on to vrti, čas je ovamo, čas tu, čas plače. A šta misliš, da? Šta, na primjer, misliš o njemu, sam što si rekao da je nedefinisan? Da li ne možeš da ga provališ, što bi se reklo? Da kaže, ajde on kaže u suštini ono šta misle, ljudima dole. Ali nekako čas plače, čas je tužan, zaljubljen je, voli ovom, ode s minom, ovom plače za jedno, pa onda ode kod druge, treće. Stalno plače kod svake,
pa onda sam plače, pa nekako ne mogu da provodim. Daleko od toga da on ne kaže drugima šta misli, ali što se tiče ovako nekih stvari mi ne definisam. I takvim osobom ne znaš šta ti misli u suštini. Ko nedostaje u Zadruzi 4? Ko nedostaje? Sve Marije Kulić. Zorica sam rekao. Zorica i Marije. Hvala, da. Zorica tako je kuva, odlično. Kako ona zna da zakuva, zna da priča, komentariše, prati, znaš. Njeno izlaganje iritira. Kogod ti znaš šta će ona da kaže, da li će nešto da ubaci, što tebi iziritira. Ti kao, neću se ja peciti, ali džabe, upecaš se. Da. A koga bi izbacio trenutnih zadrugara? Po tvojom mišljenju, ko bi trebao sljedeći da ispade? E pa priča, ja ne znam stvarno, kad god ti ljubavni parovi, to Anja i Cvelo, to je oblak. Ništa, znam da je jednom udarao glavom nešto. Gde je bio? Jeste u štali, da, teo je da udarao je glavom. Ne znam glavom. U štali, mislim, u kupatilu kada su bili u hotelu. Da, mislim da je u kući bio nešto bio. Znam da je bio neki smiješan klip, neko udarao glavom nešto. Da, ono jako se nemam pojma. Misliš da su suvišni trenutno? Mislim da oni trebaju prosto da... Pa ništa nisam, nemam pojma. Ništa, baš onako neka prazna priča. A rekao si, na primjer, da Marija Kulić fali kao komentator. Reci mi, koji ti je od trenutnih, hajde da kažem, komentatora? Ja sam volio sa Marijom da se svađam. Da, da, znam, Marija prati, komentariše. Da, ona sve komentariše, znam da će da me vređa, vređa mi ja nju, ali jednostavno ona dole fali. Takvi ljudi fale dole u realiti. Nije to da kažeš ovaj... To se da ti pitam, što misliš ko je najvalidniji komentator? Mislim, iako su svi ravnopravni učesnici, ali eto nekog sa ulogom komentatora. Ko je najvalidniji komentator čije mišljenje voliš da poslušaš o nekoj situaciji? Pa ja sam volio Mike da slušam. Ja sam volio Mike. Mike nikad nije šao gde ide većina, uvek imao svoje neko mišljenje, svoje viđenje. Uvijek je bio drugačiji od ostalih. Bio onako pravičan, realno. Kako neko govorio Miki, lud, Miki, o Miki, ono ne, on kad govori, on stvarno realno gleda situaciju i on obrazloži. Ima uvijek dve neke strane gdje ono što moglo biti ovako, može i ovako, ne mora da znači. On lepo kaže i ne ide, ide većina, sasluša, ne napada. Nije sad ono tebe neko napada, staći sad na tvoje strane te brani. Ne, on gleda to lepo sve da sagleda. Miće mi je onako malo izgubio što se tiče tog njegovog komentara. Nije oštar kao nekada, jel da? Ne, pa i nije izgubio smisao, totalno. Težinu? Da, ne, još on izađe mlad. Eto, sve više njegovih klipova smešnih ima nego Miljana. To kako on priča, medija, šta prinaš, ne razume, niko ne zna šta kaže, kako on vrti u snu, pa te njegove neke gestikulacije, šta govori. Znači, više njega sad ima smešnih nego Miljana. Ali on isti komentariš? Ne znam, ne znam. Pa vi ste bili dobro. Njega nisam vidio tu onog, znaš, baš kažem... Komentariše, boga mi... Pa dobro, on uvek i u ovaj sezoni 3 on je ono komentarisao. I bili ste dobri moći. Malo to nekad uvek ubacio, on sad neke ljude bespotrebno ubacio u Zadru koji nisu tu, ali to je on. Jednostavno komentariše na svoj neki način. Kakvi su ti planovi u budućnosti? E, pa planovi smo se, ima neke planove što tiče poslove, neću više ništa da otkrivam, šta god otkrivam, sve se djelovi. Znaš kako joj kažem, radi u tišini, a neka uspeh pravi buku. Da, ali ovaj, da ću da, ali planiram da malo napustim sad na par meseci Srbiju, malo idem da radim i da odmaram i tako, da uživam. Da uživam. Da si uživao u emisiji. Jeste, je bilo mi prelepo. Eto, to. Drago mi što sam došao i drago mi što ste me zvali. Nama također. Stvarno mi je lepo bilo. I opet ćeš doći, nadamo se da ti je bilo lepo. Zadruga 5, da ili ne? Pa rekao ništa na otkrenu. Eto, neki ljudi misle možda da, možda ne. E, sad si onako ubacio te sumnje. Sad si tek gotov. Da, znaš ono kao izve, otkud ja, sad Zadruga 5, šta se dešava? Da. Neće može biti nešto. Da. Boga mi si sad sigurno raspalio maštu i sad ljudi razmišljaju šta je to što ti radiš u tišini. Da. Dobro. Davide, drago nam je da si došao. Opet te očekujemo. Hoće, uvek ću se dozvati poziv. Hvala. To je to. Dragi gledaoci, od večerašnje emisije ostanite uz Red TV, gledajte film koji sledi odmah nakon završetka ove emisije. Sutra se ujutru gledajte u razlačenje, naravno naši dragi Filip Iva i naš Panda. Sutra isto vreme, isto mesto. A šta sad danas slušamo? Sada slušamo Željka Mitrovića i grupu Monks. Hoću napolje. Uživajte.